E pa eto nas danas u Kikindi. Dugo se nismo družili sa Kikinđanima, ali jedan je poželeo da se ponovo vidimo. On je jedan dobar, vredan, radan momak, ali ima sve osim onog najbitnijeg, a to je partnerka. Saznaćete kada ga predstavim kako bi on to voleo devojku za sebe, kakav bi voleo život sa njom, da li bi ostali da žive ovde u ovoj prelepoj Kikindi ili ima neke druge planove. Ja vas sada vodim kroz Kikindu do našeg prvog kandidata. Pa dobrodošli u ovaj grad. Dobar dan svima, zovem se Emil Nemet, imam 40 godina, iz okoline Kikinde, tačnije iz Banatske Topole. Trenutno sam zaposlen u jednoj autoindustriji, tu sam neki 5 godina. Ja se prijavio za ovu emisiju čisto da probam da nađem ovako srodnu dušu, pošto zbog posla nemam toliko vremena da izlazim, pa rekao ajde da probam ovako da nađem srodnu dušu. Pošto sam vidio da vaša emisija ima efekata i da ima dosta žena koje gledaju vaše emisije, pa sam zbog toga odlučio. Partnerku koju traži, pa fizički nije toliko ni bitno, ali važno je da je samostalna, da je iskrena, da zna da ceni i da voli. Naravno i da je pričljiva, ja ne volim te koje ćute. Pa ja sam iskren i direktan. I uvijek kažem ono što mislim i što smatram da je bitno. Bitno je poverenje, to je najvažnije. Da je non stop uz mene, sad da li je loše, da li je dobro, da je uvijek tu, da se ne sklanja sa strane ako nešto nije u redu. I voleo bi da uvijek priča sa mnom oko nekih problema koje već imamo. Ljubomoran više nisam, bio sam ranije pa sam zbog toga izgubio devojku koju dan danas, da kažem, na neki način volim, pa tako da sam naučio školu. A inače sam pažljiv, volim romantike, volim šetnje. U slobodno vreme, koje baš i nemam toliko, uglavnom je pecanje. Izađem negde na kanal pecanje i odmorim se. Naš zajednički život, pa ne znam, mislim, to bi već dogovorili se, što bi se reklo. Gde bi išli, kako bi išli, kad bi išli. Recimo u tim vikendima možemo izlaziti po gradu, po nekim klubovima i tako. Gde si, mladiću? Ćao. Si dobra? Dobro sam. Dobro je, me dugo čekaš? Nisam dugo čekao. Ali isplatilo se, vidi? Totalno. Ali tako? Tako je. Pa da. Ovo je tebi drugi put, ali tako da se prijavljaš za emisiju? Da. Drugi? Da, drugi. I kaži ti meni, šta se tada desilo prvi put kad si se ti prijavio? Prvi put? Pa, ništa u suštini. Mlada ta koja je bila. Nije se odlučila ni za mene, ni za ovoga drugog, nego je tako odustala. A pomoću vaše emisije dosta žena mi se javila, mogu da priznam. Ali ništa to nije otišlo ozbiljno, to je sve bilo samo tako nešto prolazno. Hajde sad ti meni kaže sljedeću stvar. Da li si se nekada ženio? Nisam se ženio, ali sam živeo sa ženom. U vanbračnoj zajednici, tako? Tako je, tako. Dobro, koliko dugo si bio u vanbračnoj zajednici? Pa neki godinu dana. Kakav si prema ženama? Nežan. Nežan? Da, ali... I deluješ tako nežno, fino, kulturno, prijatno? Pa tako i ja sam, znači volim da ih zabavljam, što bi se reklo, da im nikad ne bude dosadno. A kuvaš? Joj, ne. Kako? Ne. Ništa? Ne. To ne, radio sam u pekari bio, ali od tad tek... Onda mesiš? Da. Super. Ali ti želiš decu, porodicu? Da. Da. Pa dobro vreme ti je. Pa vreme je, da. Vreme je, vreme. A sa kim živiš ti? Pa malo sa roditeljima, malo sam. Sve pomalo? Pa da. A kad dođe žena? Onda ćemo nas dvoje. Onda samo vas dvoje. Dobro. Ja imam jednu fantastičnu devojku, jako je prijatna, mlada, slatka je. E sad, to nekad nije dovoljno da bi se dvoje ljudi spojilo. Tako, nekad je potrebno nešto da proradi u ljudima. Hemija. Nekada je, da li je mi zvali hemija ili fizika, meni je sve jedno. Bitno je da to nešto mora da proradi. Tako je, da. Jesi li ti spreman da upoznaš devojku? I nestrpljiv. Vidim, ali nemoj da mi imaš tremu slučajno. Pa moram, ali. Nemoj, trema ti je neprijatelj u ovom slučaju. Ja, znam. Dobro. Dobro, uvijek je tako kada je prvi put, uvijek neko malo treba. Nije tebi prvi put, pa ti si već imao vatreno krštenje. Pa jesam. Pa eto. Dobro, znači, grad obavezno da je pokažeš. Hoću. Obavezno je prošetaj i eto, ja ti želim od sveg srca da to bude sve u redu. Hvala. Eto, budi ovde i ja stižem sa njom. Važi. Ja sam Ivana Marinković, imam 25 godina i dolazim iz Beograda. Nisam udata, nisam ni bila. U slobodno vreme čitam, slušam muziku, treniram, pa da spavam. To mi je ipak najdraži hobi. Zato što sam se mnogo razočarala u ljubav, u muškarce. Nadam se da ću pronaći ovim putem svoju srodnu dušu. Iskrenog, pažljivog, da bude samostalan, jak karakter, da ume da voli. Ja, luda. Mislim, sve ovo što sam nabrojala, to opisuje mene. Retko kad sam ozbiljna. Pravi zvrk. Ne, nisam ljubomorna. Ni malo. Niti podnosim ljubomor. To je nešto što baš ne volim. Ljubav je za mene obostrano razumevanje, podržavanje, podrška, mislim, to je to ono. Ćao, ja sam Ivana. Emil. Drago mi je. Izvoli. Hvala. Kako si? Dobro sam. Hvala, ali pitaj ti. Ja, odlično. Nikad bolje. Stvarno. Či ti si odavde iz Kikinde? Okolina Kikinde. Okolina, gde? Banatska Topola se zove mjesto. Na nekih 17 km odavde. Pa nije baš ni blizu. Pa nije ni daleko. Mislim, ja sam već navika svakako. Zato kažem da mi je blizu. Pa dobro, da, ti si navika, mislim što ono. Živiš tu. Ja sam iz Beograda. Iz Beograda? Koji deo? Banjica. Banjica. Ja sam živeo u Borči. U Borči? Pa dobro, nije baš blizu Banjice. Ipak mora da se ide do trga, pa znam, na 95. Putovao sam. I zašto nisi ostao u Beogradu? Pa nije firma više radila, prekinuo sam sa radom. Radio sam ovo građevinska, niska gradnja, ovako ove ulice smo radili to. Pločeve postavljali to. Pa super. Pa sam se vratili nazad, pa sam bio nešto u Novom Sadu, neke 3 godine. I tamo? Novi Sad je lepo. Jeste. Ja moram da ti kažem da mi je lepše od Beograda. E, sad. Ali u Beogradu je bolji provod. Koje si godište? 82. 82. Ti? 97. Pa dobro. Nije strašno. Ma da, tamo posle. Oženjena nisi bio? Da sam oženjena bi bio ovde. Ne, pa dobro, mislim, razveden. Pa dobro, živjeli smo nešto zajedno, da, ali to je prekinuo. Decu nemaš? Ne. Pa dobro, šteta. Pa šteta, ali tako je, sudbina, šta sad da radim? Pa dobro, to veste, sudbina ne može se pobegati. E, to je tačno, tako je. Tako nam je zapisano. Kod tebe kakva je situacija? Ja? Nisam udata, nisam ni bila, nemam dece. Živim sa roditeljima. Pa imala sam neku vezu, nešto ozbiljnije, nešto? Imala sam 3-4 godine. Pa to je dosta dugo, ali... Znaš šta, eto ja sam tu... Dok nismo bili, ajde kažemo, zajedno živjeli, bilo je dobro, da kažem tako. Kad smo počeli zajedno tih nekih godin dana, evo neki tu nastao nekih problema i... Tada sam radio u pekari, a onda noćne smene non stop, šta da nam tako je bio posao. Ona je radila isto u nekoj fabrici, mislim radi još, ali nismo se jednostavno poklapali, da tako kažem. Ona je na poslu, ja dođem kući, dok ja ustanem, ona već treba da se spremam i ja za posao, ona treba da legne, treba da ustane ujutro i tako da nismo tu jednostavno, nije baš funkcionisalo zbog toga. Pa dobro, ali dok ste se zabavljali, ti se bavio istim poslom, ona istim, kako ste onda mogli da funkcionišete? Pa eto, vidiš, pa viđali smo sad vikendom jednostavno, tada uspijem zašto ne radimo. Doduše što smo počeli subotom da radimo, tako da ne znam, ali uglavnom viđali smo se subotom, nedeljom. Pa dobro, mislim šta da kažem, verovatno nije bilo suđeno, kao što ni meni nije bilo suđeno. Pa to je, to je. A vi ste samo viđali, niste živjeli zajedno? Ne, nismo živjeli zajedno. Mi smo se zabavljali duži vremenski period. Molim? Možda da se probali da živite zajedno? Pa znaš kako, smatrali smo, barem sam ja smatrala da mi je još uvek tada bilo rano. Da se udam, da... Pa dobro, ne možete se baš udati, možete samo... Da živim zajedno, ono. Imala sam svojih nekih ciljeva, škola i tako to, pošto sam ja bila zaluđenik za školu, da što više skupljam diplom i tako to. Pa si bar uspela? Jesi. Ostvarila sam sve što sam želela. Pa je super. Ali eto. A čekaj, radiš nešto ili ne? Radim. Radiš ti? Radim. Jao, super. Pa dobro. Radim i radimo dekoraciju za sve vrste proslava. To je porodično posao. Aha. Samo ti vjerovatno trebalo diplom kao sertifikat? Ne, za to mi ne treba. Ne treba? Ne. Pa dobro. A u to što si završala, to nisi probala? Jesam. Radila sam godinama kao kuvar. Aha. Jao, kuvar. Ja sam radio pekar, to će u prilike slično doći nešto. Pa dobro, gledaj, sve zavisi da li ti voliš taj posao koji radiš. Ja sam kuhinju volela i volim je, meni kuhinja nije teška. Znači sve zavisi da li voliš. Ako ti pa ne voliš neki posao, pa makar ceo dan sedeo, a ne voliš to da radiš, bit će ti teško. Pa jeste, znaš kako, pa ja nisam to volao, ali sam morao da radim, razumiješ? Trebalo mi je novac, to mi se ukazalo kao prilika i tako da sam to radio, ali... Nisam baš bio oduševljen tim poslom, ali sam ga radio. Ja sam voljela, ali kada je krenula korona, tu smo svi dobijali otkaze. I onda počela sam sa mamom da radim. Aha, pa dobro, mi smo bili tu malo u krize ove firme, ali izašli smo iz toga, tako da sad radimo punom parom. Eto sad smo krenuli da radimo ovoga meseca, bili smo na godišnji 3 nedelje. Da kažem, malo odmorio sam se, jeli? I sad gas. A reci mi to mesto gde živiš, je li to selo? Selo. I kakav je život na selu? Pa meni je lep. Pravo da ti kažem, bolje mi nego u gradu. Kažem, živao sam i u Beogradu, pogotovo u Beogradu, ono džumbus. Samo leta automobilu, nam nešto spavati, bogati. U Novom Sadu, ajde... Užurban je grad. Da, u Novom Sadu još i nije bilo tako, bili su malo... udaljenije naše od grada, pa tako da nije bila toliko buka što se tiče tog vozila, pa si mogu da spavaš, da se odmoriš, da kreneš ponovo da radiš, pa smo radili 12 sati smo radili, pa da od 6 do 6. Pa dobro, građevina je u principu, mislim, takva, ono, 10 sati koliko, 12? Pa, neka 10, neka 12, neka 14, sve zavisi šta smo radili, ako je bila betonaža, onak mora da se ostane. Neka smo znali i do ponoći da radimo, da završimo to. Teško. Pa jeste teško, da, ali isplatila se. To je bitno, da na kraju budeš zadovoljan. Pa kako da nisam, da. Veoma sam bio zadovoljan. Super. Znaš što sam i ovde radio, isto kao ono, brza hrana. To sam probao, samo čisto da vidim ja kako to ide. I? To je bila žurka. Roštilja? Da. Roštilj, palačinke, sandviče. Joj, palačinke, kad treba staviti na onu ploču, kako se to zove već. Ma nema šans da ga razvuče sa onom kao lopatom nekom šta je ono što ima. Treba kao testo da staviš. Kao valjake. To. I onda to s tim treba ovako nekako u krug, znaš, ono nema šanse da se znači, ne mogu da zalomim ruku tako. Dobro, ja nisam pravila palačinke na palačinkaru, ja sam morala da naučim na 3 tiganja isto vreme pravim palačinke. Pa možda bi bilo lakše na tiganju. Su veliki tiganji, teški. Ma ne, obogam nije baš malo ovako veliko. Pa jeste, ali ti tigan trebaš da podigneš. Pa to jeste. Ali do, pa gledaj, Svaki posao je težak na svoj način, ali ako ti to voliš da radiš, onda ti nije teško. Prvo da vam se zahvalim što ste doveli ovu divnu devojku, jer stvarno sam iznenađen kako neko može da bude tako fin. Pa super, sve najbolje. Dečko je, vidi se da je okej, da je dobrica, komunikativan je, što mi se baš sviđa. A fizički izgled, kao što sam već bio rekao, nije važan, ali dopalo mi se to što, kako bih rekao, potpuno se podudaramo po tome razmišljanju, znači nežna je osoba, to je vrlo bitno. Iskren je dosta, vredan, dobar, voli da radi, nije džabalebaroš. Voli da priča isto tako, to mi je baš divno i vrlo lepo priča, kulturno. Kaži mi, hoćeš da pročitam, da ti pokažem malo grad? Naravno. E, super. Kaži mi, pošto sad, eto, prošetali smo, videli si onaj drugi deo grada tamo što, ajde da kažem, trg i tako dalje, pa mi reci kako ti se sad čini? Pa lepo je ovde. U početku nisi videla baš sve, ali sad? Sada kada sam obišla trg, lepo je, stvarno je lepo. Ima dosta toga, onih skulptura i svašta nešto, fontana. Da, vidiš, pa Kikinda je poznato, mi imamo glinu, tako da ovde kod nas se to pravi. Kao i crep. Da smo mogli, eto, da smo odšli u muzej da vidiš i tamo isto ima. Inače, da smo mogli, eto, da odemo tamo da vidiš isto. Pa dobro, možda nekom drugom prilikom vidim i muzej. I ja se nadam da će to da bude. A šta je izloženo u muzeju? Imao dinosaurus neki što su ga iskopali, odako se ne varam. A, mamut, jeste. Znam da je nešto se iskopali tu, pa da ti pokaže, to rekao. Znači mamuta. Da. Pa lepo. Pa znam da su nešto izvadili. Iskopali. Iskopali. Ne znam još da. Pa dobro, lepo. Ne bi bio loš i da je dinosaurus, ali nije ni mamut loš. Nije veliki. Ima kljove. Da, on veliki. Nešto sam uspio sam na brzinu da vidim. Pa dobro. Lepo. Generalno ovo što sam videla, Kikinda je lepa. Da. Imate svašta nešto. I vašare. Imamo, naravno da imamo. Još je samo ostalo tako da ne odiš kući, ali da ostaneš kod mene, pa da izađem uveče da ti pokažem noćni život. Sad odmah? Pa može i odmah. Dogovorit ćemo se. Dobro. Nego da žuriš, ali još ima malo vremena. da odlučiš. Kakav sam utisak ja ostavila na tebe? Veoma lep i pozitivan. Prvenstveno što sam uživao tvoje lepoti. Hvala. Molim. Sad ću da se postiti. Kao i to da si veoma ljubazna, što je retko se, ja sam to već rekao, znači retko da sam upoznao neku osobu koja je tako ko ti ljubazna i fina. Hvala. Svaka čast. Stvarno hvala. I još jedan put da si prelepa. Hvala na komplimentu. Molim. I drugi put ću. Biće. Biće, naravno. Još ako ne odeš kući, biće to kako hoćeš. E, to ćemo da se dogovorimo. Pa znam, to sam mislio. Tamo izađem uveče neku muzikicu, ono. Petak. Može. Hitovi 90-ih. Eto vidiš, taman. Da džuskamo. Do petka imaš vremena da ne ideš kući, tamo da si još bolje upoznam. Pa gde ću da spavam? Pa u krevetu. U čijom? Podelit ćemo ima velike. Bratski dom. Pregradit ću ga, ne boj se. Stavit ćemo sekiru između. Najbezbednije. Jeste, ajde. Ja sam ovako miran, ne boj se. Ja sam bezbedan. Da verujem na reča? Normalno. Sad kad smo sjeli, želiš nešto popiti ili? Pa mogla bih jednu kafu. Dobro. Nes. Može. Evo idem sad odmah. Važi. E sad kad si ostala sama, da iskoristim trenutak onako kao žena ženi ti meni kaži. Ja verujem da je on ostavio jako povoljan utisak po tebe. Jeste. Izuzetno je fin, sam ti rekla. Vaspitan je kulturan, ma dobar momak, ne može biti odavlje loš. Sve na nivou. Sve na nivou. Ljubazan je, da? Jeste, dobar je. Hoću da znam pred svih. Kaži mi, da li ćeš ostati sa njim u kontaktu? To je ono što mene baš zanima. Pa što da ne, mogu da ostanem s njim u kontaktu, ali bih ja da upoznam i drugog kandidata. Svakako naslediš jedan kandidat. Da odlučim koga ću da izaberem, ali je ostavio zaista pozitivan utisak. Jer je i sam pozitivac i rekao bih da je iskren. Iskren, super. Evo ga ide, ja moram dalje. Evo sad će ova gospođa da nam donese, prvo mora da ga zamuti. Da ga zamuti? Da mi zabiberi, a? Pa ne znam, ja ne pijem kafu, tako da se ne razumem. Ni kafu ne piješ? Ne piješ, ne pušiš, ne piješ kafu? Ne. Mora čovjek od nečega da umre? Ne. Šalim se. Ali ja se ne šalim. A žene juriš? Da. Kako? Pa nogama ih juri, one beže, ja za njima, da. Dobro je kad nije nekom lopatom. Ne držim alate za sobom. A reci mi, nisam te pitala, je li ima mladih devojaka ovde? Naravno. Dobrih? Pa ima, da. Ima? Pa ima, mislim, dobri sad, da li dobri, da li fizički dobro, da li kako misliš, ali... Što se tiče karaktera, razmišljanja mozga generalno. Slabo ti to. Ne mislim fizički, svako od nas fizički možda bude... Pa jeste, da, ali što se tiče razmišljenja, to malo ne. Ne? Ne baš. To je kao, recimo, to što sam bio u Novom Sadu, to ti je neki taj karakter. Taj sistem? Da. Pa dobro. Mislim, ne znam ja sad baš kakvi su ljudi tamo, ali ono... Da, znam ja. I kao što sam bio u Beogradu, pa sam izlašao na neki splav, sad kako se zvao, ne sjećam se. Ja kad sam ušao unutra, ko u avion da sam uletao, ono, sa svih strana neke svetla lupaju, muzika gruva, ne znam gde se snašao, a ona devojaka koliko hoćeš, razumiš? Splavaruš. Da, ali to ne ide na foru razgovora, muvanje. Pa gledaj, ti ženu ne možeš da nađeš na splavu u kafani. Pa nisam ni mislio da je nađem za vezu. A što ne piješ kafu? Kafa je lepa. Naprimjer, viš hlada ne znam. Još kad umutiš dobro pa napraviš penu. Viš, ona me nije napravila dobro penu, ali nema vezu. Oprostit ću i zato što je lepa. Aha. I zašto si ti dobra? Ne, zato što je ona lepa. Dobro. A sokove, ali piješ ili samo limunadu? A sokove da. Sokove da. Aj, žive. Žive li? Da se kućne. Tamo je malo... A tvoji roditelji rade negde ili... Ne, otac mi je penzioner. Penzioner. Sestra ima 3 dece. Mašala, nek se živi zdrave. I po ceo dan su malte neko odmeni koja da su moja. Su velika deca? 5, 7 i 13. Super, nek su živi i zdravi. Da, jesu. Blago tebi. Ja nemam ni brata, ni sestru. Nikog? Ja, jedinica. Jedinica. Super. Pa i nije baš. Evo mene, uvijek dođem da pokvarim najslađi trenutak. Da. Ali ja mislim da ste imali sasvim dovoljno vremena da se upoznate, je li tako? Pa, i da i ne. I da i ne, dobro. A ne bude da. Mislim, mi baš imamo dosta tema za razgovor, tako da mi možemo 3 dana i 3 noći. Iskoristiti neki naredni put da se vidite. Pa upravo, da sačuvamo nešto i za drugi put. Ja imam jedan poklon za tebe, našeg generalnog sponzora, izvoli da se zasadiš. Hvala ti. Nadam se da voliš slatkiše. Volim. I eto, ostalo je da se pozdravite i da čujemo svi utiske o vašem danu. Vaši. Važi. Eto ga. Bilo mi je drago upoznati te i stvarno mi je bilo lepo i zanimljivo pričati s tobom. Jako si pozitivan, a mogu reći i iskren, koliko ja mogu da procenim. Hvala. Pa takav sam, znači, vidiš, to me i košta. Pa dobro, bolje je čovek biti dobar nego loš. Tačno, tačno, tačno. Opet se sve to isplati na kraju. Tako je. Bilo mi je drago. I meni? Pa, vidjet ćemo se još koji put, sigurno. Naravno. Ako ti pustim da odiš kući. Onda ćemo se vidjeti stalno. Ćao. Ćao. Ja sam danas proveo dan, prelepo mi je bilo. Znači, već dugo nisam ovako lepo se proveo. I hvala vam još jednom. Bilo je baš lepo i zanimljivo. Dosta toga sam videla. Dečko je super. Pa bili smo uglavnom tu po centru grada, sam je pokazivao skulpture neke i tako malo muzej. Generalno, grad kao grad, ovo što sam do sada videla, sviđa mi se. Prvi put sam ovde i zaista je lep grad. Pa dobro, nemam baš toliko ni vremena da bi ja njoj predstavio se onako kako jeste, ali se nadam da sam ostavio dobar utisak na nju, jer sam svoj maksimum dao. Za prvo upoznavanje, prvi utisak je zaista oduševio me. Pozitivan je, iskren, voli da priča, nije ćutljiv, što je najbitnije. Kod nje mi se konkretno najviše sviđa to što je iskrena. Što se vidi da je dobre duše, što je danas retko. Ostavit ću svoj broj telefona, pa i ako me ne izabere, baš bi volao da ima dobar prijatelj, jer stvarno je dobar prijatelj. Ostaćemo u kontaktu, ali bih ja da upoznam i drugog kandidata i onda da odlučim. Ukoliko želi neko da me kontaktira, to može putem Facebooka, Emil Đole Nemet, imam naranđastu majicu na profilnoj slici, tako da neću veljati da možete da me prepoznate. Ovo je zaista bio jedan fantastičan dan u Kikindi i kandidat je bio fenomenalan, moram priznati, i ostavio je jako lep utisak na nju. E sad, nisam sigurna da je to bilo dovoljno, jer ona insistira da vidi još jednog kandidata. Pa eto, odluka će svakako biti nakon drugog kandidata, koji je kandidat osvojio nju, a zatim njeno srce. Ja vas sada vodim na drugu lokaciju, za nekoliko trenutaka ćete saznati gde. A vi ukoliko niste nikada bili u Kikindi, savjetujem vam da je posjedite, jer zaista ovdje ima jako lepih stvari, pa čak i da vidite tog mamuta. Do sledeće lokacije, ja vas pozdravljam iz prelepe Kikinde. Drugi deo emisije nastavljamo baš odavde. Nalazimo se kod Vrbasa. Ovde nas očekuje jedan kandidat koji je poželeo da mu pronađemo srodnu dušu. Kakvu ženu on želi, kakve su njegove mogućnosti za njihov zajednički život, kako on izgleda, to ćete sve videti nakon njegovog predstavljanja. A da li će ovde baš sve biti dobro, za nekoliko trenutaka saznaćete baš i vi. Ja sam Mladen Bogdanović, živim u Bačkom Dobropolju, radim kod druga u radnji, nosim džakova koncentrat. U slobodno vreme da volim da izlazim. Prijavio sam se na misiju da nađem devojku, lepu neku, jer sam dobar i vredan momak. U vezi sam, mislim, sam dobar. Kaži mi, da li si možda ljubomoran? Kada popijem sam ljubomoran. Kad popiješ si ljubav? Da. Pa li puno piješ? Ne. Kakve su devojke bile do sada koje si ti imao? Imao 2-3 devojke. Vole isto, pile. Znači ti tražiš devojku koja pije? Da. Ono što moram da vam kažem o njemu, a ne znam koliko će se dopasti našoj devojci, je da je jako stidljiv. Vodim vas kod drugog kandidata. Gde si, mladiću? Dobro. Jesi li mi dobro? Dobro. Kako si? Dobro. Dobro? Ja ću ovdje da pobegnem malo u hlad, ili mogu? Šta radiš? Ništa. Sređeš bicikl? Da, sređujem bicikl. Kaži ti meni, koliko si ti bez devojke već? 7 meseci. 7 meseci? Da. Zašto, čoveče? Tako. Pa sad si bre u najboljim godinama. Da. Kako si ti želeo devojku za sebe? Možeš slobodno da me pogledaš, nije problem. Lepa bude. Lepa da bude? Da. Dobro, koliko lepa da bude? Malo onako. Malo onako? Da. A sad mi kaži ovako, šta je najlepše što si ikada uradio za devojku? Ne mogu se setim. Kako bre? Ne mogu. Jesi pisao ljubavne pesme? Jesi. Jesi. I šta kažeš ti u toj pesmi? Ne mogu se setim kako. Joj, ajde moraš da počneš da se setiš, zato što, znaš šta, sad je to problem, ja ti dovedem devojku, ti se postidiš, pa devojka ode, pa šta ćemo da radimo? Dobro. Pa nije dobro. Dobro. Kako tvoji drugari, jel oni imaju devojke? Imaju. Pa se stide? Ne. Pa što se ti stidiš? Malo sam se stidio. A jesi se malo stide, ali se još uvek malo stidiš? Malo. Malo. A možeš da mi obećaš da ćeš biti dobar prema devojci? Može. Da će te razgovarati, da ćeš ti pričati? Može. Jel može tako? Može. Sigurno? Sigurno. Daj ruku. Ja ti verujem. Dobro. A pogledaj me još slobodno. Dobro. Viš kako si dobar momak? Da. Nemoj da se stidiš, važi? Važi. Ti taj bajs parkiraj ovde. Dobro. A ja odu po mladu. Dobro. Ajde, a ti idi tamo u tvoju bašticu da je dočekaš. Ovdje se nalazi tvoj drugi kandidat. Ja ti želim da ga malo animiraš da počne da priča. Potrudit ću se. U tvojom interesu. Evo, možeš da odeš pravo do njega, sedi i uvodno razgovor. Važi. Ćao. Ćao. Ivana. Mlade. Drago mi je. Kako si, Mladene? Dobro. Si nešto stidljiv ili? Nisam. Nego? Lako. Pa što gledaš u pod? Znači dobro si ovako inače. Si bio nekad oženjen, ne? Ne. Nikada? Nikada. A koliko imaš godina, izvini? 27. 27? Da. A devojka si imao? Imao dve. Dve? Da. I šta bi? Prekinuo. Što? Tako. A dobro. Super. Želiš li ti mene nešto da pitaš ili... Ne želiš? Ne. Ne? Ne. Dobro. Onda nemoj ništa da pitaš. Jesi imala momka? Jesam. Dugo? Pa, onako. Pa dobro, bolje je na vreme nego... Mislim da se prekine ako nije to to. Ako nije za tebe. Pa šta ti očekuješ od devojke? Šta tražiš? Tražim je dobra i tako. Samo dobra ili? Tako. A čujem da voliš i devojke koje vole da popiju? Da, volim. A šta, na primjer? Da pijem. A voliš da piješ? Volim. Šta voliš da piješ? Pivo. Pivo? A rakiju? Ne. Ne. Znači, samo takve devojke dolaze u obzir koje vole da piju? Da. A ove koje ne vole, ne? Ne. Evo, ja, na primjer, ne volim da pijem. Pa. Ja ne pijem alkohol uopšte. Ja jednu nedelju. Ja uopšte. Samo sok? Sok. Samo sok. Moj je prvi bio okej. Utisak okej. U tom početku razgovora bilo mi je malo neprijatno, jer se postavio tako odbojno, ono... Jeste on stidljiv, ali to je za mene više bila neka neprijatnost. Je lepa u faci. To što odgovara u kratkim crtama, jednostavno je postavio taj neki zid. Izlaziš li negde? Izlazi. Gde je, ovde u selu? Da, u selu, da. Imate neki klub, nešto? Da, imam. Super. Društva imaš? Ima. Čime se baviš? Radio sam kod druga na Đakove, slomio sam ruku, sad sam na pauzi. A, na bolovanju? Na bolovanju. Pa kako si uspio da slomiš ruku? Pao nazad. Jao. Pa te boli? A, nakon. Perisao sam ruku. To odavno ili skoro? Ima, 9 meseci. Dobro, kakva je idealna devojka žena po tebi? Kakva treba da bude osim što treba da bude dobra? Ajde, treba da ima još nešto ili? Ne treba ništa. Ništa? Kada bih se odlučila za tebe, kako bi mi živeli? Ne znam. Kakva bi bila naša život? Dobro. Kako dobro? Dobro. Pa ti samo tako kratko odgovaraš. Da, ne, jeste, ne, ne može, neću. Si komunikativan inače, se stidiš, vidim da si crven u licu. Ne. Ili je to zbog sunca? Sunca. Viš, meni je baš vruće. Mene je još mutovo sunce. I mene sad. Isto. Nisam obukla kratak rukav. Ti održavaš ovu bašticu? Aha. Što imaš samo paradajs? Da. Sa čime si mislio da me ugostiš? Kafa, sok? Sok. Može. Može. Donesi. Naravno. To se ne pita. Ja sam ti rekla da je malo stidljiv. Nemoj tako da me gledaš. Rekla sam ti da je malo stidljiv, pripremila sam te da ćeš morati da se potrudiš malo. Pa nisam ja muško da se trudim. Pa nisi muško da se trudiš, ali imaš stidljiv. Samo se ti klackaj, kad bude puklo smeću ti se, ozbiljno ti kažem. Jok. Moram nešto da radim. Ja sam ti rekla da je malo stidljiv, povučen, da mu treba malo vremena da se on... opusti. Stidljivost je jedno, odbojnost je drugo. Joj, što sad i ti po suncu ovu me mlatiš? Mnogo mi je vruće. Pa evo, otiše dečko po osveženje, šta? Da, kada sam ga ja pitala. Pa dobro, možda nije znao da treba. Vidiš, stidljiv je, povučen. Daj mu malo vremena da se opusti. Mnogo ga, bre, pritiskaš sa temama, kad si bio veći, kad si bio veći. Navikle su žene u principu da budu veće muško nego neki muškarci. Slažem se, ali nekad pusti muškarca da bude muškarac. Pa ja ga puštam, on samo ćuti. Ja ga pitam, hoćeš ti nešto mene da pitaš? Ne. Ne. Pa dobro, možda si mu se toliko doplasi kao ostavila bez reči, šta misliš? Sigurno. Ja varam da je to. Evo ga, ide ja odo. Hajde, ćao. Brata, sestru imaš? Sestru. Stariju? Stariju. Mlađu. A mlađu? Ona živi sa vama? A, evo, kjer mi izašao. Mogu samo da ubacim. Imaš kućne ljubimce? Da, imam dva kjera. Koja rasa? Špic. Špic? Nemački. Imaš li ti mene nešto još da pitaš? Ne. Osim za momka. Pa da ima momka ne bih sad bilo ovdje. Da, ne. Onda nemoj ništa da pitaš. Pisak. Osjećaj se kao da si u svoj kući slobodno. Nemoj se stidiš ništa. Uzmi jedan minjon. Možda ti je pao šećer. Malo nešto. Kako bi muškarca? Dobrog. Šalim se. Normalno dobrog, komunikativnog, duhovitog, jakog karaktera. Pre svega iskreno da bude. Da ne bude toliko stidljiv. Mislim, slatko je kada je neko stidljiv, ali baš u tolikoj dozi je malo neprijatno. Slovo drugari, komšije. Da. Imaš samo muško društvo ili žensko? Imam i muško i žensko. Imaš lepo. Si ljubomoran ovako? Ne. Kada si u vezi to? Ne. Ne? Dozvoljavaš devojci sve, tipa da se oblači kako hoće, našminka, da izlazi sa svojim drugaricama? Da. Sport da voliš? Volim. Ja volim isto sport, idem na utakmice. Utakmice? Super, gdje ovdje imate neki stadion? U Beogradu. U Beogradu? Znači dolaziš u Beograd? Kod nekoga ili? Kod sestre, tamo mi sestra živi. Tamo ti sestra živi? Da. Super. Pa si često u Beogradu? Jedno, dva put nedelja kad su u Beogradu. Ali bi prešao da živiš tamo, ali bi otišao odavde? Ne znam, to je problem. Pa kako ti se ovako sviđa Beograd? Dobro, navikao sam ovdje, dosta imam drugova. Dakle si rodom? I Crne Gore, iz Pive. Stvarno? I onda ste došli ovdje da živite? Ne, deda mi je ovdje došao. A deda? Tata mi je živio tu. A tebi je tata iz Crne Gore? Da, isto. Pa je li ideš tamo? Ne, iću ove godine prvi put. Na more? Ne, u Plužini i u Pivi. Pa dobro, lepo. Crna Gora je lepo. Mislim, ne znam kako je u Pivi, ali... Da, lepo je. Sam je rođak tamo. Super. I kada planiraš da ideš? Ne znam, do godine. Da li bi, na primjer, i devojku, na primjer, mene poveo? Bi. Bi ja? Do godine. Onda može. Gdje se baviš? Gdje se bavim? Šta radim? Trenutno radim, pravimo dekoraciju za sve vrste veselja, proslava. I kuvar sam po struci. A što se sporta tiče, volim samo odbojku. Šta ti voliš da jedeš ovako? Volim sve. I gulaš i to. Gulaš ti je omiljeno, jel? Da. Super. Nemoj se kiraš, nećeš budeš gladan pored mene. Ja sam mršava, ali ja moram da držim liniju. I kad počinješ da radiš, mislim... Tek za mesec i po dana. Za mesec i po dana. Imaš neki hobi, nešto? Šta voliš da radiš u slobodno vreme? Evo sad kada si kući već koliko vremena. Šta radiš? Radim, pokosim travu i tako. Možda mi opišeš jedan tvoj dan, mislim, šta radiš, kako provodiš vreme? Ujutru ustanem, odem na kafu 11 sati. Gde? U 8 do 11 u kafanu i... I? Posle dođem kući, legnem šta treba, uradim i tako. Pa dobro, od 8 do 11 u kafani piješ kafu? Da. Znači ti koliko... 3 sata piješ kafu? Da. Jednu kafu? Ne, 3. 3 kafe? 3 kafe. A i pivo ustoji ili? Ne, pivo ne. Pivo ne, rakicu? Ne. Znači kad piješ kafu, ne piješ alkohol, dobro. A od 11 šta radiš? Od 11 kući ako treba poribem i tako, sredim kuću i tako. I to je tvoja svakodnevnica, rutina? Da. Znači pomažeš majci oko kućnih poslova? Da. Jel kuvaš? Umeš da kuvaš? Ne. Baš ništa? Ništa. Ni jaje da isprašiš? Ne. Ni supa da skuvaš? Te živote, neispravni džojstiku. Što imamo šećeri paradajzi, samo čeri. Ima. A krompir nema? Ima, krompir to je Keva kupala. Pa je sadila? Pomagao sam. Ona kopala, a ja ubacivam u rupi. I je li rodilo nešto? Slabo. Slabo? Slabo je. Jesi to slabo zalivao ili? Slabo zalivao. Pa što ne zalivaš? Išao na bazene. Sad, koje bi obaveze bile tvoje devojke? Mislim, šta bi ona morala da radi? Da kuva i to je to. Pa pošto bih ja, mislim, ne samo ja, ali ja, kažem ja, morala da kuvam, znači mi bi morali da živimo zajedno, pošto ti ne tražiš ženu, nego devojku. Devojku. Prvo se upoznamo, jedno mjesec dana vidimo i tako. Da živimo zajedno? Da. Kao momak i devojka? Da. I ja da kuvam? Da. To da me testiraš, da vidiš ako dobro kuvam, da ostanem, ako kuvam loše, da se vratim kod mama i tate. Da. Još ti si pravi džentlmen, ti mene nisi pitao za godine. Nisam pitao za godine. Svaka ti čast. Koliko imaš godine? 25. Ja 27. Eto, 2 godine. 2 godine, ništa. Šta gore dole. U sredu idem u Beograd. Utakmica neka ili ovako? Da. Sa kim? Sa drugom sam? Drugo. I koliko ti vremenski treba odavde do Beograda? Pola sata. Voz. Do Novog Sada 40 minuta. Bus. A znači ideš do Novog Sada i iz Novog Sada? Vozo, da. Do ovaj novi brzi voz. Da. Pa super. A u Novom Sadu ideš tamo? A idem. Imaš tamo nekoga? Ima. Jel ti se sviđa taj grad? Pa nije mi nešto. Ne volim grad. Navikao sam na selo. Znači ništa od Beograda, na primjer? Da. Ako bih ja poželjela da se ti preseli zbog mene? Bi dolazio. Dolazio bi? I da. Kako, na primjer, ja ne bi mogla na selo? Pa, vikenda. Ovdje bismo mogli, na primjer, na vikenda dođemo. Da odmorimo malo mozak od turbulencije u Beogradu. Gde si ti u Beogradu? Banjica. Banjica. Da vidiš kuću kako izgleda. Hoću, naravno. Ajde. Ajde, poneću ja. Ajde. Da ti se ne prevrnu. Kaka je mi je kuća? Lepa je, a koliko mogu primetiti sve u crno-beloj boji. Ko je bio zadužen za tu dekoraciju? To sam ja bio. Ti to, mislim, ovo je po tvojoj želji? To je po mojoj želji, a već je bio po sestrenim želji. Crveno. A nije crveno-belo? Da. To je njihova strana. Reci mi ovako, kakav sam ja utisak ostavila na tebe? Kako ti se činim? Dobar. Dobar trija. Da. Znači trojka. Ne, dobar. Ti baš sve kratko odgovaraš. Da, ne, možda, neću, hoću. Pa što? Budi malo komunikativniji, pričaj opušteno sa mnom. Opušteno. Društvene mreže koristiš? Koristim Facebook i Messenger. Šta će ti to? Pa, volim da gledam sport. Sport? Da. I da upoznaš cure tako? Ne. Znači, voliš da juriš devojke u slobodno vreme? Ne. Ne? Pa kako se ponašaš kada si u vezi ti pa ono? Dobro. Jel prirediš devojci neko iznenađenje, gde izlaziš sa njom, gde vodiš? U kafić. U kafić, na piće? Da. Što treseš nogom, jel te trema, nervoza, drma? Nije. Nego? Tako, dosadno. Dosadno ti je, znači dok ti razgovaraš samo tebi je dosadno. Ne, nije ovoga, žuljaju me dole patike. Pa ti je dosadno te žuljaju patike, ajde odlučiti. Te, šta si horoskopu? Bik. Bik. E da si blizanac pa da budeš tako promenljiv. Čas mi ovo, čas ono, ali bik. Dobar ti je ovaj video nadzor. Dobar. Znači ti ovako podsudan sediš, blejiš. Blejiš, gledaš. Ko dođe, ko ode. Sve vidiš. U toku si ja. U toku. Šta se dešava po selu. Da. Kakvi su ljudi ovdje? Dobro. Pa ne pitam zdravstveno pa mi kažeš dobro, kakvi su ovako? Ima loši ljudi, ima dobri ljudi. Kao komšije, jel su dobri, jel pomažu, ne pomažu? Pomažu. Ja selo kao selo iskreno ne volim. Ja sam navikla u gradu, ja već 25 godina živim u gradu, navikla sam na taj gradski sistem. Dobro, čovjek se navikne na svađe. Ja moram da ti dam od našeg generalnog sponzora, izvoli, to je slatki paket za tebe, nadam se da voliš slatkiše. Nadam se da si lepo proveo današnji dan, da si današnji dan lepo proveo, da ste se upoznali. Slabo si mi nešto pričao, ali ja verujem da je to zbog kamera, malo trema je to, ali da? Da, ona treba da ostane. Ona treba da ostane. E pa znaš kako bih ti rekla, tu si ni ti ni ja ne pitamo, to je njena odluka. Ti ako si ostavio dobar utisak po nju, onda će ona i da ti kaže šta i kako, ali tako? Eto, pozdravi se sa Ivanom. Poljubio je jedno. Poljubio je jedno, volan slobodno primaš. Da, lepo, tako. Eto, došao i kum da te podrži, ali neće se snimati, on samo suflira, dobacuje tamo iz sobe. Ali eto, vidim da imaš podršku i od familije. Eto, pozdravite se vas dvoje. Što je najbitnije. Drago mi je bilo upoznati te. Ja ću morati malo da razmislim jer... Ti jedva da si 10 reči progovorio sa mnom kako treba, osim da, jeste, možda, neću. Bolje ti ostani dva. Pa ne mogu sad odmah da ostanem ti ni sa mnom, kažem ti progovorio ni 10 reči. Pa da odemo na kafić i to. Faktički nisi se potrudio ni da te upoznam. U kafanu, kamera. Ni malo se nisi potrudio da te upoznam. U kafani će. U kafani? Da. Pa ste, ja ne volim kafanu. Ja alkohol ne pijem. Pa nećemo piti, pićemo kafu. Ja ne volim ni kafane, ni splavove, ni klubove, ja to ne volim. Šetat ćemo. Lepo sam proveo dan danas. Pa, bez veze. Za razliku sa prethodnim kandidatom, gde mi je bilo dosta bolje, pozitivnije, lepši je provod bio, komunikacija. Verujem da osjećam Ivanu na kontaktu. Mislim da ja sa njim ne bih mogla da funkcionišem, različiti smo, nemamo iste interesovanja, jednostavno smo baš ono različiti, ne bih ja mogla s njim da funkcionišem. U kojem sam devojkama dopao da se jave na broj telefona 064 34 99 12. Koji bi od njih dvojice bio negde tvoj izbor? Prvi kandidat, da nije mnogo stariji od mene, da nije ta prevelika razlika u godinama. Odluka je pala. Prvi kandidat je negde neko ko bi njoj odgovarao otprilike u svemu, ali jedini je tu bio problem ta razlika u godinama. Ali ostaće u kontaktu, pa za početak neko prijateljstvo i možda iz tog prijateljstva uspe nešto da se izrodi. Ja sada krećem lagano put Beograda i nadam se da ćete se javiti. Broj za prijavu je ispušten dole na ekranu ili možete meni napisati preko Instagrama na moj profil Tara Preda ili ako nas vi vidite sad negde usput, jer dug je put do Beograda, možete slobodno i tako da nam se prijavite. A vidimo se u narednom mestu, možda ste to baš vi i kod vas. Svako dobro i prijatno.